To je projekat sa rezervne liste. Inače, ovaj projekat specifičan je po tome što u njegovoj realizaciji učestvuju čak i 4 partnera. Pored opštine Pirot i opštine Vršec, koja sa svoje strane isto radi, realizuje aktivnosti slično ovim našim. Oni rade biciklističke staze i dva udruženja smo isto uključili u realizaciju ovog projekta, koje rade na promociji celog projekta i ovih potencijala turizma na Staroj planini. Ukupna vrednost projekta je oko 612.000 evra, znači za sve partnere. Opština Pirot je dobila oko 209.000 evra. Najveći deo, naravno, čini ova investicija, znači infrastrukturni radovi, preko 70%. Mi očekujemo zaista da ovaj objekat bude u funkciji ove zime, a projekat se zvanično završava u januaru sledeće godine. Pripremamo se naravno i za novi poziv koji po nekim našim nezvaničnim podacima će biti objavljen u avgustu ove godine. Biće otvoren nešto duže nego što je to bio prethodni poziv. Imamo vremena, ali kažem da smo mi već dosta radili na pripremi projekata. Imamo neku listu koja još uvek naravno nije finalna. U potrazi smo za partnerima, neki će biti naravno oni provereni. Tražimo i druge partnere sa kojima imamo slične interese i sa kojima je moguće izvršiti saradnju i raditi na zajedničkim projektima, ali o tom potom.